Dobar dan. Zdravo, Katarina. A ništa se nisi promijenila, ono kao na Instagramu sve slike sa mora, kao wow, a uživo ništa, ono isto si ko ranije. Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Kao što ste mogli primijetiti po naslovu, danas vam snimam jedan skeč, zapravo već sam završila njegovo snimanje i sada vam samo govorim šta ćete trenutno gledati. Dakle, u pitanju su neprijatne situacije kroz koje sam ja prošla u životu, da ih tako oslovim. Nisam bila najsigurnija koji je najtačniji naziv, ali ovo su neke prijatne, manje ili više okolnosti koje su meni desile, a ovdje su predstavljene kroz neki komičan način, tako nadam se će svoj video zabaviti, što je bio njegov cilj, pa hajde da pređemo na skeč. Srećan rođendan. Ovi, izvoli, ovo je za tebe, sitnica jedna, hvala, hvala, hvala ti kurvi. Nisi morala da se trošiš, ono, stvarno, eto, čisto ovako zove, jer mi je rođendan, zove neko društvo. Sam mrzla, baš je hladno na polju. Znači da poznaš moju devojku, ti još uvijek nisi upoznala. A, s kim da me poznaš? Aha. Znači, biš ono, sjajna je, stvarno. Ćao, ja sam Teodora, Markova devojka, drago mi je. Nego, ajde, šta misliš da pređemo tamo u dnevnu sobu? Ti možda ostaviš jaknu ovdje na čiriloku, pa da nam se pridružiš tamo, baš? Ja sam spremna, pa ajde, ćemo da krenemo. Ajde, idemo onda. Sve mi je tu. Inače, obrati pažnju, molim te na moju torbu, kupila sam je u četvrtom srednje još, da, iz Beneta, na mnogo je volim, inače na večetu svi zazaju da je kao iz osnovne škole, ali meni je presimpatična. Jo, ajde dođi da se vratiš ovdje. Šta? Ne znam, jesi ponela možda neku drugu torbu, malo uzbiljniju? Znaš, tati baš nije primjerena za konferenciju. Evo, ja, na primjer, vidit ćeš vremenom, ja uvek kad idem na konferenciju tačno znam šta treba da vučem. Bela košulja, crni sako, jedna crna, klasična torba. Znači, to uvek moraš imaš kod sebe. Ne znam, ajde sada za ovaj put idi sa tom torbom, ali nemoj budući da nosiš previše detinjasta za ovakvu konferenciju. Ćao, ljubavi! E, da si. Jao, nećeš verovati šta je juče bilo. Dolazim ja kući i pita me reći, ale, gde si bio? Ja kažem, vozio devojku na koncert. Pita on, na čiji koncert? Ja kažem, Amadeus band. Kaže on, ah, dobra ti je ta što ide na Amadeus. Jao, moj ćale, ne, to je takav car, on čovjek ima najbolji izgled, znači, on je genija, taj čovjek genija. Ja mogu da verujem, tvoje me nikad neće zgotiviti. Znači, nema niko tako dobro izgleda. Kako da im poznam, jer zbog dana kad imaju tako mišljenje. E, ovaj video koji smo snimale, mislim da će biti predobar. Iskreno, sad čim te ispratim, ima da sedem da ga montiram, jedva čekam, bit će toliko dobar. Ako stignem, ja ga izbacujem još danas, ako ne, onda sutra u topu dana, jedva čekam, sad ću sve da pregledam, joj, koliko je dobro, znači, koliko sam se ismijela, ovo će biti najbolji video koji sam radila sada, ja ne mogu da verujem, znači, sigurno će odlučno da prođe, sigurno. Jao. Znači, ne mogu da verujem, vidimo, evo, najjači deo, evo, ovo kad smo se, kad smo ovo prosuo, znači, ne mogu da verujem, evo, meni je ovo... Jesi dobro? Je li sve u redu? Nije. Nije. Jel bi mogla da obrišaš ovaj video koji smo snimila? Ja sam shvatila... da joj video i su ovo totalna greška. Meni je moj dečko sada objasnio neke stvari
ja sam shvatila da je ovo bilo potpuno pogrešno. Ja te molim najiskrenije i najljubaznije da sve ovo obrišem. Čekaj, plakom. Kako to misliš da obrišem? Koliko smo se dugo samo dogovarale da sve ovo snimimo, koliko puta, i sada kad smo sve završile, kad sam dobila svoje vrijeme, ti mi kažeš da se tvom dečku ovo ne dopada i pitaš me da obrišem sve što smo radile. Dovoljno puta sam te pitala do sada, da nisi mogla do sada mi kažeš da ti se ovo ne sviđa ili da može da se ne svidi tvom dečku. Nisi mogla da ga pitaš onda prvo za mišljenje. Gde si? Ćao, Nemanja. Izvini što sam te ovako istimala da izađeš sa časa. Ma ništa, nego reci, što si mi zvala? Pa, slušaj, ti sigurno si primijetio da se ti meni već neko vrijeme sviđaš. Pa sam čisto htjela te pitam, jel imam ja neke šanse kod tebe? Čisto da znam na čemu sam to, ako možeš da mi kažeš. Pa, znaš kako, ti si stvarno cool devojka i to sve, ali meni se već neko vrijeme sviđa Ana. Okej, da, naravno, skroz razumem. Mislim, nadam se da ovo neće uticati na naš odnos za dalje i da ćemo moći da ostanemo drugari. Ma da, svakako, što da ne. Nego znaš, ja bi morao se vratiti na čas, ono, znaš kakva je engleski, ne upisuje. A, da, naravno. Idi ti, ajde, pa, vidimo će se odražati. Ćao, ajde. Ćao. Blogirka, jel da? Da, ja imam modni blog, evo već nekoliko mjeseci, tako jedno mi došla ideja i shvatila sam da je ta ideja zapravo sjajna i baš sam sretna zbog toga. I koliko imaš pratilaca na Instagramu? Na Instagramu, pa da, sada imam 678 pratilaca, da. Toliko? Pa čak ja imam više pratilaca od tebe. Imam 2500 pratilaca, zezvo, kačem slike u toku dana, ono, neobavezno fotke, ništa specijalno. Kaća! Čekaj, da li je to ona devojka sa Instagrama? Nisam te prepoznala, iskreno. Pa gde si ti? Ćao, Jovana, izvini, nisam te videla, ja nešto idem zamišljena, ono, skroz za sebe. Potpuno drugačije izgledaš uživo nego na onim slikama. Pa idem za posla, imala sam neku frku, tako da nisam baš u najboljem izdanju, jel te? I kao što sam rekla, nadam se da vam je ovaj video bio interesantan, da vas je zabavio, da ste se možda i prepoznali u nekim situacijama, tako da hvala vam ako ste odbili sa mnom do kraja ovaj video, lajkujte ga ako vam se dopao, prijavite se na moj kanal i mi se vidimo uskoro u nekom narednom videu. Zdravo!